Ćao ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan PC Build. Nešto ih je bilo, šta ja znam, od početka godine, daj Bože da se tako i nastavi. Ovaj PC Build je namenjen jednom momku koji, što kaže, on je heroj, uveče nas spašava živote, ali radi čovjek u hitnoj pomoći, a preko dana voli da se igra i tako dalje. Tako da ovaj build je za njega. Miloše, hvala ti što si mi poverio stvarno ove brutalne komponente, sad ćemo da ih predstavimo, vidjet ćete sve o čemu se radi. Pre nego što počnemo, linkovi ka svemu će se naći u opisu ovog videa, kao i uvek, tako da tu je link za Twitch, tu je link za Discord. Pišite u komentarima šta i kako vam se sviđa, da li vam se sviđa, da li mislite da je nešto trebalo da bude drugačije. Miloš je praktično sastavio sam konfiguraciju, ja sam bio tu onako da mu pomognem i za konsultaciju i tako dalje. Ovo je jedan prebuđeni build, znači definitivno baš je prebuđen. Nema RGB, neće biti ništa RGB, Miloš je u fazonu hoće da bude sve full matte black, da ako nešto isvetli da to bude jako diskretno i tako dalje, zato se i odlučio na ove komponente, tako da ajmo redom da predstavimo šta je ovo mašina. Počet ću sa svoje desne strane ovom prilikom zato što hoću da sklanjam ove kutije da se polako odtrpavam. Ovo predimenzionirano napajanje je Corsair HX 850 Platinum, vrhunsko napajanje. Ja sam Corsairova napajanja koristio par puta u svojim buildovima i generalno apsolutno ni jedan problem nikada nisam imao. Trenutno furam Be Quiet, ali mislim da ovo napajanje će definitivno da bude onako i više nego dovoljno. Ima nekih gotivnih fazona, vidjet ćemo kad bude došlo do ugrađivanja što ima switch, da li je single ili multi-rail, šta će da koristi na 12 V, to jest da, na 12 V grani, tako da mislim da ima super fazone, tako da napajanje sklanjamo sa strane. Dalje, ono što je onako meni mega hype i stvarno sam u fazonu da je ova grafika onako turbo i baš sam hteo da je probam, je ovo, moram se sklonim, da. Znači to je 7900 XTX Radeon grafika, Asus TUF Gaming, znači njihova je varijanta. Mislim da će ovo da bude baš jedna brutalština od grafike, baš će da bude onako sumanuto, znači u jednom trenutku smo se zabrinuli kad smo izvadili iz kutije samo, jer smo obojica hteli samo da je vidimo pre nego što krene build, bili smo u fazonu kao, brate, da li ovo staje u kućište, kao šta se ovde dešava, razumeš, ali staje, tako da bit će sve okej. To je grafika. Na X570 plus Wi-Fi TUF Gaming, opet Asusova matična ploča, ja sam veliki Asusov fanboy, ja volim Asusove ploče, volim Asusove grafike, volim Asusova kućišta, rutere i tako dalje, probavao sam gomilu njihovog hardvera, nikad me ništa nije prodalo od Asusa, tako da definitivno se uvek odlučujem za Asus kad god mogu. Miloš takođe, čitao je, gledao je, raspitivao se momak, došao je do ove ploče kao jedna od najboljih u klasi, tako da je nju odabrao. To je što se tiče ploče. Kingstonov Fury RAM, takođe, to bi bio i moj izbor, on je čovek odabrao to samo od sebe, DDR4, sa 3600 mega transfera po sekundi, tako da mislim da će ovo da bude stvarno super varijanta. Voleo bih da je DDR5 da bude brže, čisto da bi bilo još sve brže, još sve više nabuđeno i tako dalje, ali mislim da će savršeno okej proći i sa ovim. Samsungov SSD 980 Pro, proverio sam, ovo je varijanta iz 2023. je pravljen SSD, ali svakako ćemo proveriti kroz onaj Samsungov Magician software šta on kaže i da li treba da mu se updateuje firmware. Ako ne znate o čemu se radi, znači Samsungovi NVMe SSD-ovi imaju problem da posle određenog vremena krenu da javljaju neke bad sektore, krenu da javljaju se nešto dešava, problem je u firmwareu ovih SSD-ova, samo se updateuje firmware, sve će biti okej, nećete izgubiti podatke i neće vam odumreti SSD, ali je potrebno to da uradite pre nego što se ceo napuni bad sektorima i tako dalje. Tako da samo proverite da li je to slučaj kod vas ako imate ovaj SSD. Mislim da su sporne serije, one koje su 2020. pravljene u martu, ali nemojte me držati za reč. Ovaj iz 2023. trebalo bi da smo okej. Procesor u celoj mašini je verovatno best buy kad je gaming u pitanju, a to je znači Ryzen 7 5800X 3D. Hladi ga ova predimenzionirana životinja Noctuina NH-D15, Chromax Black varijanta, znači kao što rekoh neće biti RGB u ovom buildu, prosto Miloš ne voli RGB smaraga, tako da idemo na full matte black varijantu i tako dalje. Ovo je možda najbolji vazdušni, ne možda zapravo, najbolji vazdušni kuler trenutno na tržištu koji možete nađite, pored njega je Dark Rock Pro 4 Be Quietov koji je meni u buildu i mogu da posvedočim i za ovaj da rade fantastično. Miloš nije hteo tu da se zaustavi, kad je Noctua u pitanju, već je uzeo 4 140 mm ventilatora, evo ga ovako, to je 4 komada,
To su znači ovi NF A14 Chromax Black opet varijante koje ćemo, oni imaju swap varijantu gde možete akcente da stavljate drugačije na one gumene podloške koje su antivibracionog tipa, tako da M se ne čuju, M ne vibriraju, M su ogromni i mislim da će da bude stvarno brutalno dobro ohlađena ova mašina sa ovim NHD 15 i ovim NFA 14. Mislim da će to da bude sve fantastično, a sve to na kraju će da dođe u ovo fantastično kućište koje sam koristio prošli put kada sam radio Maretu build. Dakle, NZXT H7 Flow, ovo je znači jedno od boljih kućišta koje sam imao priliku da probam. Sad ću da ga otvorim ovako samo na kratko i hoću da uradim jednu, da kažem, detaljniju recenziju jer smatram da ovo kućište nije mu posvećeno dovoljno pažnje u svetu kućišta i u recenzijama kućišta, a mislim da je stvarno ozbiljno dobro promišljeno i smišljeno i izvedeno kućište. Sad, kad smo sklonili sve komponente sa stola, malo se lepše i vidimo, a bez daljeg odlaganja, ajde vidimo o čemu se ovde radi i kako će ova mašina da ispadne na kraju. Vadimo matičnu iz kutije, onda ćemo da uradimo sve dalje na osnovu toga. Matična ima i Wi-Fi adapter, tako da, Miloš neće morati da se zeza s tim, tu je Wi-Fi antenica, hlađenje čipseta, sasvim dovoljno SATA portova, ima dovoljno ovih headera za ventilatore, PCI, naravno socket, to je to. Ovde imamo RGB konektore, 4 slota za RAM, 10-opinski za CPU. Meni ovo deluje kao jedna super ploča. Jedina zamerka koja mi je bila, i to sam se baš smorio što nema, je što je ovaj backplate ovako otvoren, pa mora da se stavi u kućište. To mi je iskreno bilo malo bez veze, ali okej, nije to ništa strašno. Da otvorimo soket, AM4, jel? Za ovaj CPU, nije AM5-ica, nije hteo da ide s DDR5-icom iz prostog razloga što je i dalje preskupa. Stavljamo CPU, to je to, CPU je legao u soket, CPU stavljen, idemo dalje. To je to, RAM je stavljen. Iskreno, mnogo mi je gotivno što se ide kao u fullu na M2 slotove. U budućnosti mi deluje da ćemo kompletno da izbacimo i SSD-ove i hard diskove i to, i meni se to lično mnogo sviđa zato što je, brate, mnogo gotivnije da imaš jedan SSD koji bodeš u PCI i da tu završavaš celu priču, razumeš, a ne ovamo da motaš kablove, pa SATA kablove, pa drndaj, pa power, pa jesi namestio sve, pa jel nisi, pa to baš me zilja, iskreno. Najgotivnija stvar kod ovih novih mašina, onako sve ukupno je, brate, što kao core mašine, CPU, RAM i SSD sad nabodeš za 5 sekundi. Ok, pošto do sad nisam nešto, ja sam montirao onaj 14-icu, ovu varijantu Noctuinu, ali sa 14-icom NHD 14, idem da onaj dosadni deo čitanja uputstva uradim sam, čisto da vas ne bih smarao s tim i čim završim, vraćam se. Ok, vreme je da izvadimo kućište i da spakujemo sve ovo unutra. Među vremenu ja sam prekinuo snimanje jer sam bio iz fazona, rekao daj da me pozove žena. Ugasio sam kameru na kratko i morao sam da izvadim grafičku, da vidim šta se dešava, zato što vidjet ćete, grafika je bukvalno preogromna. Ja se ne zezam, znači ja nikad nisam veću grafiku vidio u životu. Mogu zamislim koliko su 40-90 i verovatno su isto veliki. Ili još veće, što je sumanuto, ja ne znam kako se to pakuje u mašinama. Da vidim, pošto ovaj predimenzionirani cooler je jako blizu PCI Express slota, sad ću da vam pokažem, samo da uvatim ja to. Znači, PCI Express slot je bukvalno ovde, znači, evo ga tu, ima, ja ne znam da li ima santimetar prostora između PCI slota i samo coolera. I je rekao, znam da je backplate na grafici ravan, nema ništa na njemu, rekao, ali daj za svaki slučaj da ima clearance i ima, znači jedva staje fazon, ne znam da li ima pola santimetra prostora, ali pola santimetra je sve što nam treba u principu.
voleo bih da ima još malo više prostora, ne bih voleo da je baš toliko zguženo, ali ajde kad smo već kod toga, čisto for fun, znači ono da vidite. Znači, ovo čudovište, bre. Mrga, razumeš, od grafike, znači, ovo je moja podlaktica, brate, gledaj kolika je ova grafika, brate, šta je ovo? Znači, od ivice do ivice, 35,5, brate, 35,5 santimetara. Bato moj. Prokleti lim. Samo uzmeš i zabodeš ovo. Ja sam se bar jedno 800 puta isekao na ovaj lim kad sam ga montirao. Bukvalno to je to, ubacio sam napajanje i sad idem da iskabliram, ali ću to da uradim van kamere jer mi je pakao, bukvalno ne mogu da smestim i sebe i kućište i da se motam s kablovima u kadru, tako da vidimo se vrlo uskoro. Ja mislim da je ovaj build ispo bombona. Znači, tako mi se sviđa fazon što nema tog RGB-a i Milošu se sviđa fazon što nema RGB-a. Do duše, kad je došao da uzme mašinu i kao ja nam namestio sve, rekao evo ti da vidiš mašinu i to, instalirao operativni sistem i kao sve instalirao programe, Ostavio sam njemu naravno da instalira Rust i ostale igre koje igra, ali i on gleda u mašinu, gleda i kaže, jel radi? Ja sam imao isti utisak, zato što prvi put kad sam palio mašinu, gledam i rekao, nisam siguran da li sve radi, kao vidim da vrte ventilatori, ali jel toliko sam navikao svi ostali buildovi koje sam pravio, moj build, ne znam, Maretov build i tako dalje, sve pršti od RGB-a i kad upališ to nema greške, da li se ok ili je, prosto sam popali sve ventilatore, to šljašti i tako dalje. Definitivno mi je bila, da kažem, prijatna promena da radim vazdušno hlađenje, da ne radimo AIO vodena hlađenja, da nema RGB-a, da nema drndanja sa kontrolerima, strujom za RGB i tako dalje i tako bliže. Iako volim, ja ću u mojoj mašini to staviti, ali super je, stvarno je za rad vrhunski. Što se tiče same mašine, temperatura, performanse i tako dalje, izbacit ću sad ovde po ekranu kako je sve to izgledalo i šta se tu dešavalo. Radio sam Cinebench R23 za CPU benchmark, a Unigine sam radio, to jest Unigine 2 sam koristio za, mislim da je bio Superposition, za GPU benchmark i oba benchmarka pokazuju da ova mašina razvaljuje. Definitivno je dolazio do jakog bottleneckinga na 1080p gamingu, što je i očekivano s ovom grafikom i ovim procesorom, mislim, zabrinuo bih se da nije bilo tog bottleneckinga, tako dalje, ali u 4K mašina rastura. Miloš mi se javio još neki dan kasnije i ostavit ću taj komentar ovde negde na ekranu da vidite šta je rekao za mašinu, tako da to je to manje više, ja sam zadovoljan, on je zadovoljan, nadam se da se i vama svidelo. Ako vam se sviđa ovakav fazon videa, napišite mi u komentaru definitivno kako vam se čini, čisto da nastavim to da radim, a ako vam se ne sviđa, molim vas i to da mi napišete, čisto da bih znao da promenim, da vidim šta kako. Hvala vam što ste gledali ovaj video, hvala vam što ste gledali ovaj build, nemojte da Miloš dolazi po vas, to znači da nije nešto dobro, čovjek radi u hitnoj pomoći kao što smo rekli. Hvala vam, linkovi ka svemu se nalaze u opisu, Twitch, Discord, Instagram, Facebook i sve ostale moguće varijante. Twitch stream je ne znam šta da vam kažem, na sopstvenu odgovornost dolazite na njega,
a do neke sledeće prilike, ja vas pozdravljam.